Kako se pravilno prelazi ulica? Dajte, molim vas. Pa dobro, i u semaforima i ovako. Da. Ajmo prvo semafori. Ajde, kad je crveno svetlo, to znači da automobil treba da stane pošto prolaze ljudi. I deca. Da. Da. Pa kad je žuto svetlo, to znači da se automobili pripreme. Jeste se pripreme zašto? Za poletanje? Da voze. Da voze. Pa kad je tak zeleno, onda mogu da pokrenu. Aha, a kad nema svetala, nego samo prelaz? Pa to znači da je pokvaren semafor. Da pešaci kada je zeleno prijeđu, i tako isto kola kada je zeleno. Na žuto da se spreme, a na zeleno da krenu. Prvo gledam levo, pa desno, pa kad krenem i posle da me ne udari kola, ja odem i posle nastavim gde sam krenuo.